gledaju, jer oni smatraju da ti si, ako si toliko glup, onda ti šta? Onda ti truj se, ne zaslužuješ da živiš, to je tvoj problem. Koji su, Marija, zdravstveni benefiti vegan ili ti čiste biljne ishrane? Pa samim tim što se unosi, i to mislim na sirovu hranu, ne na prerađenu ili na pečenu, kuvanu i slično, unosi se živa hrana, jer nama treba energija, našim ćelijama treba energija, sunčeva energija je energija koju sve živa bića imaju potrebu da koriste, bez nje ne bi ni postojali, prema tome hrana kao što su voće, pre svega voće i povrće, znači voće je na prvom mestu, voće sadrži i vodu, i sadrži sunčevu energiju, i sadrži kiseonik u sebi, i ja kada recimo samo jedem voće, ja uopšte ne pijem vodu, zato što voda koju dobijem iz voća je najbolja voda koja postoji. Naravno, mnogi mi kažu, pa znaš, mnogo se prska voće, mnogo se prska povrće, pa mislim, sve se prska, i žitarice se prskaju, i sve te životinjske proizvode koje jedu, to je sve jako nezdravo, zato što ko zna šta sve tu ima, mislim, mi ni ne znamo, s obzirom da nismo mi to učestvovali da se prave, da se to pravi kao hrana za nas. Znači, jednostavno, ako čovjek bira prskano i to, onda samo voće. Znači, ako već ne možeš da biraš, jer to uopšte nije razlog kao nemoj da jedeš voće zato što je prskano, pa ovo sve drugo isto prskano, mislim, ne znam o čemu ljudi pričaju. Voće je najbolje zato što sam upravo rekla šta sadrži, i drugo, obična voda ne može da zameni tu vodu iz voća. Jednostavno ne može čovjek, ako recimo neko samo jede voće i onda mu neko da pojede nešto skuvano ili neku pitu ili nešto, čovjek odmah ima želju da pije vodu. Ali kada popije vodu, to nije mu dovoljno, zato što je navikao da dobija tu vodu sa svim tim stvarima iz voća, i to našem telu odgovara. Telo samo daje znake. Problem je što nas niko ne uči da to prepoznamo. Znači, kad tebi telo da znak da mu nije dobro ili nešto i ti to ignorišeš, ono će ti donekle davati znake i posle će prestati da daje znake i ti posle završiš u bolnici. Ljudi, kako da kažem, ja mislim da to neznanje o zdravlju u smislu kako telo funkcioniše je najveći problem kod ljudi, zato što se plasiraju toliko nebuloze po televiziji. Znači, ti neki lekari veze s veze, uopšte ne znaju. Znači, doktor Boro Vujasin je imao jednu emisiju, mislim da bez cenzure, da je doveo 2 pacijenta koja su se uspešno izlečili od neizlečivih takozvanih bolesti. I oni su tu razgovarali o tome, svoje iskustva. On je govorio sve o zdravlju. Mislim, on je čovjek koji pomaže ljudima koji su paralizovani da prohodaju. Eto, mislim, ima čovjek znanje. I naravno da njega neće nikada zvati na televiziji da priča o bilo čemu vezano za zdravlje, zato što to budi ljude. Onda bi propala industrija mesa, propala bi industrija mlečnih proizvoda, propala bi industrija sve te veštačke hrane, kekseva i sve što guraju deci da ih truju od malena. Znači, sve to bi propalo. I zato takvi lekari ne mogu da se pojave na televiziji. Isto sa doktorkom Belkov, ona lepo žena, jedini lekar trenutno koja govori u Srbiji istinu da je virusologija lažna nauka i da mikrobi ne mogu da budu uzrok naših bolesti zato što su oni neodvojivi od nas. I Kohovi postulati su još odavno dokazali da oni nisu uzrok, nego su uzrok otrovi. Otrovi, zračenja, radijacija, to su uzroci. Čak mogu loše osjećanje i misli da budu uzrok bolesti kod ljudi. Znači, sve što je, kako da kažem, sve što ima tu negativnu energiju u sebi. Ono što nije deo naše prirode. I sada, kako? Neki će saznati, većina neće. Zašto? Zato što većina je u toru. Znači, stado ovaca se drži kroz hipnozu, kroz televiziju. Znači, svi koji su zalepljeni slušaju
Jer ti možeš da imaš uključen televizor i da ne obraćaš nešto pažnju, ali tvoj posle sprima sve te informacije. Znači ti ni ne znaš šta ti je sve ušlo. Zato je to bitno kad su deca prisutna, vrlo je bitno šta se priča, šta se pušta. Oni sve upijaju. Mislim, ja znam kao dete da sam sve upijala, znači kad sam bila, oni odrasli su mislili ovo ne, ona ne čuje ništa. Ne, ja sam sve čula, sve, mislim, kako ne. Sva deca to čuju. Tako da to je što se tiče ishrane. U smislu, ne može čovjek tu da pogreši. Oni nama namerno guraju voće kao užinu. A voće treba da nam bude glavni obrok. Ali namerno se gura zato što da bi mogli da nam guraju pečenu, kuvanu hranu, da bi pili što više vode, da bi mogli da kažu vi morate da pijete 2 litre vode zato što to treba organizmu. I onda, vodu koja nam dolazi iz česmovače, mislim, to su sve, mislim, otrovi u tome, znači, ja ne znam čega tu nema. Znači, tu ubacuju, ko zna šta ubacuju, čovjek ni ne zna šta ubacuju. Mogu da ubace šta hoće. I tako da kontrolišu populaciju. Jer sve se svodi na kontrolu populacije. Znači, kao što mi kontrolišemo životinje, tako oni kontrolišu nas. I uvek će ići tako, kao u stilu, pa što, ako vi to radite životinjama, valjda možemo i mi vama. Ako vi eksperimentišete na životinjama, valjda možemo i mi na vama. Znači, da nema šta da se mi kao tu nešto žalimo. Pošto se ponašamo kao ovce. Znači, šta, onda smo i mi životinje. Tako oni to gledaju, jer oni smatruju da ti si, ako si toliko glup, onda ti šta? Onda ti truj se, ne zaslužuješ da živiš. To je tvoj problem. Znači, sve se svodi na to kako čovjek izabere, koji su izbori u životu. To određuje kako će čoveku da bude. Sad, naravno, problem je što nas u školi toliko, mislim, kako da kažem, programiraju da ne mislimo. Znači, čak i ako pokušaš nešto, oni ti ne dozvoljavaju. Znači, da uopšte uključuješ mozak. Znači, samo je važno da bubaš i da učiš ono što ti se kaže i to je to. A u stvari, tek kasnije, ne znam, sa 30-40 godina čovek počne da kapira neke stvari u životu i da budu u potpunom šoku da je prošao kroz to, sve, kroz to, te laži, kroz laganje, da na televiziji non stop lažu, jer mi sada sve što gledamo u prošlosti vidimo da su sve bile laži. Što bi nama oni sada govorili istinu? Pa ne bi, zato što mi smo za njih ovce. Sljedeće pitanje, Marija, za vas, da li je sve u svijetu isplanirano? Pa ja mislim da jeste. Sve što se dešava, kao globalno, mora da bude isplanirano zato što smo mi u takozvanoj igrici, kako da kažem, u Matrixu. Znači, sve igre koje se ubacuju su odavno isplanirane i mi smo jednostavno igrači u tim igrama. Nama je dato da biramo kako ćemo igrati, ali je problem što većina ne zna da je u igri, većina nema pojma da treba da igra nešto, nego se ponaša kao da, opet kažem, ko pokupljena ovca, uopšte ne zna šta se dešava, žali sebe, ne kapira koju snagu ima i moć da svoj život preokrene ako želi. Jer ja uvek volim, posebno kada prevodim klipovi, slično volim priče gde neko ko je bio na drogama, potpuno raskalašno živeo, nikakav smisao u životu nije imao. Eto tako, bio je navođen da bude u tom programu, potpuno bez veze programu, da se osvesti i preokrene. I onda potpuno sljedećih 50 godina živi suprotno od onog kako je živo ranije. Svako od nas ima tu moć da promeni te programe. Jedino treba čovjek da sagleda svoj život ceo, da vidi ta programiranja od malena, da vidi programiranja od škole, programiranja od roditelja, programiranja od okoline, programiranja od televizije, od filmova, od šta god da je gledao. I da onda vidi i da shvati zašto imate programe koji ga vode kroz život. Jer poenta je u svakoj igrici ti možeš da budeš pod uticajem tih programa koji su konstantno te bombarduju tim programima ili možeš da otkačiš te programe i da ubacuješ svoje programe, ono što ti želiš. I svako ima moć to da uradi. Međutim, većina živi nesvesno u smislu da shvati šta mi ovde radimo, zašto mi dolazimo u fizički svet, šta nam ovo znači. Zato što mnogi
veruju razne priče kako ti kad umreš ideš u pakao ili raj, to su davno, to su i priznavali mnogi sveštenici da se to koristi da bi se plašio narod. Znači, mi imamo te priče, a uopšte ljudi ne kapiraju da jedini pakao i raj postoji u fizičkom svetu, zato što imamo tela, znači možemo da osetimo nešto loše i nešto dobro. Jer čovek kada napusti fizički svet, on se vraća u duhovni svet, znači vraća se Bogu, od koga je sve vreme povezan sa Bogom, u smislu, jer oni hoće da kažu da je Bog neko ko nam određuje da ćemo biti kažnjavani ili će nam biti dobro u životu ili će ovo ili ono. Ne, Bog je u svima nama i on samo dela kroz nas, ništa drugo. Znači, mi biramo kako će biti u životu, ali moramo, naravno, i te posledice da prihvatimo od naših akcija koje mi rešimo da radimo. I onda u duhovnom svetu nema telo. Znači, ne možeš da doživiš pakao ili raj u fizičkom svetu, zato što, kako? I sada, mnogi ljudi ne kapiraju da imamo, znači, razna dešavanja, razne nesreće, poplave, gde ljudi umiru, vatre, životinje stradaju. Znači imamo sve i svašta što se dešava, ali to se ne dešava svuda u isto vreme, nego se to dešava u jednom delu, ne znam, neke zemlje, ili u ovom delu, ili ne znam, jer ljudi previše se uživljavaju, na primjer, kada sam živela u Beogradu i sada bile su one 2020. Ispred Skupštine su išli ljudi da protestuju, šta ja znam, i onda tu je krenula policija da bije i šta ja znam, neko je to snimao, to sve bilo katastrofa, i onda su mene zvali prijatelji iz Australije, ne samo moji, nego jao, hitno moraš da bežiš odatle, to je katastrofa. Ja kažem, rekao, pa ne znam šta je katastrofa, nije se to dešavalo u ulici gde ja živim, to se dešavalo u centru grada ispred Skupštine i to je bilo to. Isto kao što se dešavalo u Australiji, na primjer, da su u Melbourneu tukli nekoga ili ne znam šta, i sada neko iz Srbije kao moraš hitno da ideš odatle zato što, znaš, vidiš kako je tamo katastrofa. Ljudi uopšte ne kapiraju da se to namerno pušta, da ljudi veruju da je to tako svuda u toj zemlji ili bilo gde. Što naravno nije istina. Znači, poplava kad se desi, ne desi se u celoj zemlji. Ovde kad se poplava dešavala se u jednom delu. I to u državi u kojoj ja živim. Kad se dešavalo u Srbiji, bilo u Obrenovcu, nije bilo u Beogradu. Znači, jednostavno, sve što se dešava to su programi koji se ubacuju, da se dešava, da se drami, da ljudi... A s druge strane, nije to samo da bi neko dramio, to je i takođe da se vidi kako će ljudi da se snađu i da li će da se snađu. To je kako neko krene da se davi, da li će da sudavi ili će da preživi. Mislim, neki sudave, neki ne. To je tako u životu. I sad, naravno, kad ljudi uklone strah od smrti, pošto poenta života je da živiš dok ne napustiš igru, kada umreš, zato što oni ne znaju šta ih čeka, ne znaju, oni imaju strahove. A strah je glavna stvar u igrici koja kontroliše ljudi, zato što pravi od njih malu decu. I onda ako ti možeš da kontrolišeš nekoga sa strahom, naravno da onda tebi nije problem da sve te koji se plaše bilo čega, posebno ovi što se plaše i ne znaju ništa o mikrobima ili o zdravlju, njih je najlakše uplašiti, jer oni, ja recimo ovde tačno vidim, pošto ovde je lepo vreme, mislim vrućine i šta ja znam, i sada čim vidim nekoga da nosi brnjicu, ja tačno znam da gleda televizor. Mislim, jer samo na televizoru mogu da čuje da sad hara opet nešto ili ne znam šta, mislim. A mi ostali, naravno, uopšte ne obraćamo pažnju više na to jer smo shvatili da smo prevareni i posebno mi koji smo otkrili pre 100 godina da su to isto radili u vreme španske groznice. Znači, sličan scenarij, znači sve se ponavlja. A opet sve se uklanja, kako da kažem, šta se dešavalo. Zašto to recimo nismo učili u školi? Naprimjer, da su svi morali da nose 2 godine brnjice u vreme španske groznice pre 100 godina. Ili zašto nismo učili da su i tada botke gurali? Zašto nismo učili? Zašto se to krilo? Zašto u školi učimo samo neke laži, da kažem, mislim, ili polulaži? Pa zato da ljudi jednostavno bi nastavili da žive u lažima. Jer poenta je Matrix je napravljen, igrica je takva da mi smo u lažima. I sada poenta je da valjda otkrijemo šta je istina u svim tim lažima, jer istina je tu, nije nestala, mislim, postoji i dalje, samo što ne dopire do mozgova ljudi. Sada, naravno,
mi sad što pričamo na ovim intervjuima i slično, ja stalno ponavljam jednu te istu priču u smislu da čovjek mora da preuzme odgovornost za svoj život, inače ostaje na nivou deteta. Znači mora da, ne samo da preuzme odgovornost za svoj život, on mora da prestane da veruje svemu što čuje na televiziji, on mora da preispituje sve što čuje, on mora da krene, da istražuje, u stvari da bude teoretičar zavere, u smislu zato što teoretičari zavere su oni koji preispituju. A oni hoće da naprave da je teoretičar zavere neka budala, mislim. A u stvari ljudi koji preispituju prevare, oni jednostavno žele da saznaju istinu. I onda kad saznaju istinu, znači ti kad saznaš istinu jednom da to nije uzrok bolesti, onda kreneš dalje, daj da vidim onda s čime me truju, jer s nečim me truju. Ili ja sam sebe trujem, s čime ja sam sebe trujem. Ajde da vidim kako da se očistim, kako da dođem do zdravlja. Znači, jednostavno, svako može to da radi, svako, ako želi. Ali ja mislim da je problem što, kao što vidim s ovima što neće da se skinu sa adikcije lešinarenja, ja mislim da je to problem da su adikcije prejake. I uopšte adikcija da živiš u laži i da veruješ u Deda Mraza je toliko jaka da čovjek jednostavno ne želi u stvari da sazna istinu. Sljedeće pitanje je, Marija, za vas, kako nas budućnost čeka na globalnom nivou i da li bi čovjek nekako trebao, kao što ste bili spomenuli, da što manje provodi vremena za kompjuterom i tehnologijom, a što više da je u prirodi, i pod pitanje na to da li preporučujete ljudima koji su u mogućnosti da žive na selu, da uzgajaju svoju hranu i da li preporučujete više boravka u prirodi? Pa ovako, oni koji su odrasli bez tehnologije u prošlom veku, tu mislim recimo na moju generaciju, znači 50 godina i stariji, znači mi jednostavno, s obzirom da smo živjeli bez tehnologije i da je tek kasnije su ubačeni kompjuteri, dobro, bila je televizija, ali bio jedan program, mislim, ili dva. Nije to sad ti si sedao ispred televizora i gledao 50 kanala i slično. Oni koji su živjeli i bez tehnologije i sa tehnologijom, u principu smatram da njima nije nikakav problem da, ono što kažu, odu na selo i da nemaju nikakvu tehnologiju, da žive jednostavno u skladu s prirodom. Ali, ono što smatram da je bitnije ovde su u stvari roditelji novih generacija, zato što ako roditelji nameću deci tehnologiju, da rastu s tim i da bude najnormalnije da su stalno za telefonom, da tako komuniciraju sa drugarima ili ne znam, onda šta možemo da očekujemo od novih generacija? Oni neće ići na selo. Oni će odbijati prirodu, jednostavno jer ne rastu sa tim. Znači, ako želimo da nove generacije ne budu zavisnici tehnologije u koju nas oni guraju, a to su u te pametne gradove, ti moraš da budeš zavisnik tehnologije, da ti u tom pametnom gradu vidiš te kamere, da vidiš sve to na dugme, sve što te prati, sve što ti govori, to socijalno kreditiranje, ti moraš da želiš da budeš u takvoj igri, kako da kažem, da je tebi to normalno. A meni recimo nije to normalno, ne želim niko meni da govori da mi daje kredite, da sam uradila nešto pogrešno, pa da ja znam da sam uradila nešto dobro ili loše, pa da mislim imam mozak da znam razliku neku. Ja mislim da najbitnije bi bilo za buduće generacije da u stvari roditelji ih više uvode u prirodu, da budu van gradova, da stalno idu, kao što smo mi nekada išli stalno, ne znam, na Košutnjak, na Avalu. Mi smo kao deca, mislim, makar ja sam išla stalno kao dete, meni je to bilo nešto najlepše. Posle nedeljnog ručka idemo svi mi i rođaci idemo negde van grada, da kažem, mislim, u prirodu negde. I to treba da bude normalno. Ali, nažalost, svedoci smo da, u stvari, nove generacije su već drogirane sa tehnologijom i već su uvučeni u to da u slučaju nestanka struje, ja ne znam da li bi oni želeli da nastavi da žive ako nema struje ili slično. Oni jednostavno, kako da kažem, sve to i uopšte ti ljudi koji, znate, nove generacije, kako da kažem, oni su ti, dobro, imamo to i u starim generacijama ljudi koji vole da se slikaju pa da postavljaju svoje slike na Facebooku ili ne znam, Instagramu i slično. Ali to je ono što nas odvaja od našeg duhovnog u sebi, kako da kažem, mi smo duh koji je ušao u telo. I ta fizička stvarnost u stvari nama
kako da kažem, da gledamo spoljašnji izgled, da gledamo da li je neko lep, da li je zgodan, da li je ne znam, opterećivanje, da li ima bore, da li ima, da li je debelo, da li je mršav, da li je, znači sad taj fizički izgled, to je ono što se gura isto novim generacijama, a ne unutrašnji ono kakav si čovek, šta osjećaš, da li tebe ljudi kada razgovaraš sa njima, da li oni osjećaju pozitivnost od tebe ili osjećaju neku negativnost, da li osjećaju, da li išta osjećaju kad si ti tu. To isto kao kad recimo ja sviram violinu ili pevam, da li ljudi, meni je bilo bitno, kao neko ko nastupa, je bilo bitno da oni koji me slušaju da osete nešto. Ja nisam svirala i govorila, vidite kako imam divan vibrato, vidite zvuk kakav pravim, fantastičan. Ja nisam taj tip, ja sam voljela da kada sviram, da ja osjetim, da i oni osete to što ja osjećam kroz muziku. Znači to je ta razlika, znači ta unutrašnja lepota, unutrašnje osjećanja, to je ono što oni pokušavaju da unište u čoveku, a to rade preko tehnologije. Zato što tehnologija zadužena da nas programira, tehnologija zadužena da nam menja programe, da utiče na nas. Da li negativno, pozitivno, sad zavisi od osobe, ali definitivno programiranje se vrši preko toga. Znači nije to samo preko knjiga da ti možeš nekog da programiraš, nego baš i preko tehnologije. Tako da nadam se da roditelji, ima roditelja koji ja poznajem, koji definitivno decu samo u prirodu, oduzimaju tehnologiju, ne daju im samo pomalo i slično, ali to je sada već retkost. Jer sada je ono u stilu, vidi kako voli telefon kao beba, baš lepo i to se smatra kao nešto normalno, u stvari potpuno, mislim, adikcija. Da li je česmovača zdrava za piće po vama i kako vaše mišljenje ima neki filteri koji mogu da se ugrade, na primjer na česmu i dobijete kako se zove tu profiltriranu vodu, valjda kroz aktivni ugalj, pa da li je ta česmovača zdrava za piće i kako vaše mišljenje o tim filterima za prečišćavanje vode? Česmovača ne može da bude zdrava zato što je puna hemikalija, tako da to apsolutno nije zdravo. I to ne treba ni koristiti za kuvanje ni za piće. Sada, postoje razni filteri, ali svi ti filteri nijedan ne može da prečisti vodu kao što to radi destilator. Znači tu nema priče. Jednostavno destilator je jedina naprava koja potpuno prečisti vodu. Znači potpuno. Sve ove druge, ona osmoza i šta znam, čiste, osmoza dosta jako čisti, ali ne očisti sve. I sada ja od uvek pričam o tim destilatorima, ljudi me mnogi pitaju i koji da kupe i ne znam šta. Znači destilator ti je nešto što ako već piješ vodu, treba da imaš u kući. Znači definitivno. Ako nisi frutarijanac koji samo jede voće pa ti ne treba voda, onda ti treba prečišćena voda. Sad oni kažu, pa dobro, to je mrtva voda, znaš, kad je prečišćena u destilatoru, pa dobro, ti stavi da se sunča u staklenoj flaši, stavi da se sunča ili zamrzni u zamrzivaču, pa kad odmrzneš ima da oživi i šta zna. Ali važno je da je prečišćena, zato što naš organizam, destilovana voda je jedina voda koju uklanja neorganske materije iz našeg tela. Jer ona nije namenjena, recimo, mnogi kažu kao pa izvorska voda je za nas mnogo bolja. Dobro, izvorska voda, verovatno, naravno da je bolja nego česmovač u smislu da nema dodatih hemikalija, osim ako neko nije nešto ubacio, mislim, ili slično. Ali opet s druge strane, ta voda je namenjena za biljke, ne za ljude. Mi recimo kišnicu. Kišnica je, kada naravno ne bi prskali, kišnica bi bila destilovana voda. Znači to je osnova nekako, svako treba da razume i da shvati i da proba sam na sebi ako nije siguran, zato što ako hoćete da se čistite više od 3 dana pijete samo vodu ili idete 40 dana samo pijete vodu, onda destilovana voda. Zato što će ona pokupiti sve neorganske materije iz tela, pomoći će organizmu da se čisti. Dobro, evo još par pitanja, Marija, za vas. Kako odvratiti ljude od te loše ishrane, opet kažem na globalnom nivou, da li bi to možda televizija trebala da emituje neke programe, da li ti ljudi koji se bave tom zdravom ishranom, da li nedovoljno rade ili da li ima malo ljudi koji jednostavno to promovišu, jer na primjer koliko je meni poznato
i biljna ishrana je puno hranljivija nego mesna, na primjer, i puno je naravno zdravija. Pa kako onda ljude odvratiti od te loše i mesne ishrane i ishrane sa puno tih prerađenih slatkiša kao što su čokolade, Coca-Cola i tako dalje? Pa ovako, osnovna stvar je da nama ne treba puno hrane da bi funkcionisali, pošto, kao što sam rekla, dobijamo iz primarnih izvora kiseonik, sunčeva energija, to je ono što je nama glavna ishrana za ćelije. Tako se hranimo. Sada, što se hrane tiče, ljudi su jednostavno zavisnici pogrešne ishrane. Znači, što nam je ukusnije, to znači da ima više aditiva i ko zna čega ubačenog i samim tim to postaje droga za naš organizam. Ali ne samo za naš organizam, nego i za naše bakterije i parazite koje imamo u telu uvek i koji naravno se isto drogiraju. Ako se mi drogiramo, drogiraju se i oni. I onda oni počnu da kontrolišu nas i da traže tu hranu koja ne treba zato što smo... To je kao recimo, ako ja sad jedem sirovu hranu i sada odem na neku slavu i pojedem kuvano nešto. I naravno sledeći dan opet se vraćam na sirovu hranu i šta će se desiti? Bunit će se ovi bakterije, gljivice, paraziti, sve što imamo u telu. Bunit će se i žalit će se što ne nastavljam sa tom hranom, koja je u stvari adiktivna, jer zato što je tu promenjena hemija. I sada, ako čovek hoće da se skine sa tih zavisnosti, prvo mora da prizna sebi da je zavisnik od čokolade ili bilo čega. Onda s druge strane, ako zna čime se hranimo, zna vrlo dobro da sva ta hrana nije namenjena. Posebno sve što čovek pravi, sve što je čovek menjao hemiju, sve što je čovek termički obrađivo, to jednostavno nije namenjeno našim telima. Kao što mi nismo lešinari, mi nemamo tu fiziologiju, jer zato nama meso nije namenjeno nama. Niti smo mesojedi, pošto niko od nas neće da guta živu ribu kao medved, niti će da zarije zube u kravu neku koja pase ili ne znam šta. Jednostavno, mislim, čovek mora da bude svestan kada meni ide voda na usta. Meni voda na usta će ići na voće, na primjer, na neke mirišljave jagode ili tako nešto. A neće mi ići voda na usta kada vidim neko tuđe telo pored mene. Mislim, ili vidim leš neki na zemlji ili tako. Tu mi voda ne ide na usta. To nije hrana za mene, mislim, ja to znam. Sad, naravno, ako se promeni, termički se obradi nešto, zasoli, začini to, odmah ljudi, to je fantazija. Znači, ako ja uzmem recimo izmet neki i od toga napravim Nutellu, ljudi će to da jedu. Iako je to izmet, nema veze, zato što je ukusno. I ako se mi vodimo po ukusu, onda idemo protiv sebe. Zato što ukus, sve što ti ukusnije, to je u stvari, ne daj Bože, za telo. Jednostavno ne bi trebao da unosiš to. I sada može čovek da promeni ishranu tako što pređe, znači čak izbaci žitarice, znači pređe samo na voće i salate, recimo, i vidi sam, ako ima neke bolesti, šta se dešava s organizmom. Pošto telo istog momenta, čim se smanji raznovrsnost unošenja, znači zato je bolje recimo jesti samo kruške ceo dan, nego ceo dan jesti više različitih vrsta voća. Iako je to nama ukusnije da napravim voćnu salatu. Ja više volim voćnu salatu nego da idem krušku svaki dan. Ali, na primjer, ja znam da mogu da biram to. Sada, i znam šta je bolje za telo, šta telo više voli. A opet s druge strane izabrala sam sirovo zato što mom telu to više godi nego kada jedem kuvano. Ili, ne daj Bože, prženo. Meni je najteže bilo da se skinem sa žitarica, zato što sam odrasla na hlebu i to mi je bilo, sa životinjskih proizvoda nije bio nikakav problem, ali sa žitarica da. Međutim, pošto meni je rečeno još pre 10 godina, kad sam imala 40 godina, rečeno mi je da moram i žitarice da izbacim, onda sam ja vremenom to i uradila. I shvatila da svaki put kad ponovo pojedem neku žitaricu, meni se pravi šlajm, što znači da telo ne želi to u sebi. Jednostavno želi to da prerađuje. Tako da postoje načini, prvo da se osvesti čovek o ishrani, da pogleda predavanja i dr. Velkov i dr. Borov Jasina. Oni su vrlo lepo objasnili šta je hrana za nas i zašto je to hrana za nas.
I kad se čovek osvesti po tom pitanju, isto može da krene da radi ta čišćenje organizma, znači da posti na sokovima ili posti samo na vodi, destilovanoj vodi i da učini dobro za svoje telo. Jer tako se telo podmlađuje. Znači, ja kada sam pre 10 godina prestala da jedem životinjske proizvode i vremenom prelazila na sirovu hranu, znači meni sada niko ne bi dao 50 godina. Znači, ja kad kažem učenicima, pa reku ja imam 50 godina, sad treba da napunim 50 godina, oni svi kažu nemoguće. Pa reku moguće je, ali to je zato što sam ipak nešto uradila za svoje telo pre 10 godina. A da nisam to uradila, ja bi verovatno i dalje imala 105 kila, ko zna koje bolesti bi imala. I verovatno možda bi bila i u bolnici ili ne znam šta. Međutim, sreća da sam ja tada saznala sve te stvari vezano i da sam počela da se interesujem za zdravu ishranu i uopšte kako naše telo funkcioniše i da sam imala sreću da nailazim na lekare koji govori istinu o tome. Znači, to je bila neka vrsta sreće da sam ja naletela na takve savesne lekare i jednostavno 10 godina od tada je prošlo i ja vidim da sam uradila pravu stvar za sebe, za svoje zdravlje, jer lekara videla nisam. I očigledno da ta hrana takođe i podmlađuje. Znači, ako želi čovjek da se podmladi, treba da ide više na sirovu hranu. Dobro, sledeće pitanje za vas, ako biste mogli da ispričate, to bi gledalce veoma zanimalo, jedan dan ishrane kod vas, na primjer šta jedete za doručak, ručak, večeru? Da li je to voće samo ili kako? Da, pa ovako, kad je leto, najviše volim voće. Znači, voće mi je, voće i zimi i leti, znači tu nema razlike. Sad, naravno, ovde u Australiji, pošto je takva klima, mi nemamo pravu zimu ovde i, mislim, u gradu gde ja živim. Tako da imamo prvo sunca preko cele godine, znači mogu da se sunčam i zimi i leti. Ako sam dovoljno hrabra, mogu i da se kupam u moru i zimi i leti, ali ja se uglavnom leti kupam. Znači, recimo, bez voća minimum 2 obroka su voće. Znači, sad, s druge strane, ako želim salatu, to su uglavnom, znači, salate od povrća, znači zeleniš, paradajz, mada paradajz je isto voće, krastavac, luk, šta god, na primjer. Onda s druge strane imam dehidrator i sada pravim, kao recimo Marina sa biljne ishrane, ona na svom YouTube kanalu ima puno recepata koje ona pravi i ja sam kupila njenu knjigu Nekuvarica se zove, znači fantastična knjiga koja s jedne strane je slika obroka, s druge strane kako se sprema. I ono što mi se dopada u toj njenoj knjizi je zato što ona ne koristi so i ulje, kao što inače ljudi dodaju salate ili ne znam, to mora se zasoli da se stavi ulje, nego jednostavno baš onako prirodno kako treba, jer ja sam videla u stvari da kad sam prevodila jednog od rođenja sirovi vegan, znači ima preko 70 godina čovek, on je recimo dok je 35 godina bio sirovi vegan, jedan karijes nije imao čovek. Znači jedan karijes, znači nikakve zdravstvene probleme nije imao. Onda kad je ubacio kuvane mahunarke i krompir, onda recimo sa 50 i nešto godina dobio prvi karijes. Tako da očigledno je bitno u stvari, iako ja volim da spremam u dehidratoru, na primjer tortilje od povrća ili ne znam, pa s nekim umakom ili sa nekom salatom i slično. Opet s druge strane, samo telo meni govori ajde sada jedi samo voće po ceo dan. I onda recimo ako radim subotom od ujutru do uveče u školi, ja samo pijem vodu i jedem banane, na primjer, ceo dan. I to mi je super. Volim banane, mango, papaju. To su mi 3 omiljene voćke koje volim ovde. Ovde ih ima u izobilju, znači non stop. Tako da, to je ta hrana. Naravno, mnogi moraju da paze takođe, zato što recimo ja sam jako puno volela da pravim ranije orašasto
Znači, one njihove sirove torte, ne znam, tarts ili ne znam, razne kolače te sirove, to može da goji. Mislim, to definitivno, to ako hoće neko se ugoji, može slobodno da jede to po ceo dan, mislim, pošto to ne može da smršaš na tome. I jednostavno čovek mora da proba, kako da kažem, znači ja sam pronašla sebi šta meni odgovara, ne može niko da me ubedi, ako mi razni pišu kako ću se vratiti na lešinarenje i slično, mislim, ne znam kako oni to misle, ću se vratim na to kada znam istinu, da to nije za naš organizam dobro i da jednostavno nije ni za dušu dobro. Tako da eto, to je moj primjer. Ništa, Marija, to je to što se tiče mojih pitanja za vas. Vi ako imate neki savjet za gledalac ili ako želite nešto da dodate, možete slobodno. Da, pa ništa, pozdravljam sve gledalce i oni koji me prate i koji vole da slušaju intervjue. Uvek se trudim da iznosim istinu koju sam ja otkrila, lično iz svog iskustva i kroz razne istraživanja kojima se bavim godinama i prevodima i slično. Ja i dalje prevodim, trenutno najviše o autizmu, zato što su se pojavile neke nove informacije, majke koje su izlečile decu i zašto neka hrana, čak i voće, može njima da smeta, ne sva, ali zbog tih salicita koji jednostavno ta deca nemaju mogućnost da rade sulfurizaciju u organizmu i onda čak i voće i povrće može da im smeta u oporavku. I to su jako bitne informacije, sve sam to postavljam naravno na moj kanal Marija S na YouTube-u ili na Odisi. I bitno je samo da ljudi stvarno koji žele istinu o zdravlju, žele istinu o bilo kojoj temi u ovom matriksu u kojem živimo, je da se stvarno pozabave time i da slobodno šire dalje, kao što ja širim dalje, jer uopšte nemam nikakav problem da ponavljam i po 100 miliona puta jedno te isto, dokle god nekog se ne probudi. Ja mislim da je to jedini način da ljudi oko nas počnu da se bude, jer ja to radim i u školi, znači čim vidim dete s ekcemom, odmah krene majci da pričam, mora da izbaci mleko, mora da izbaci gluten, mora dete da se čisti, znači uopšte čim vidi dedu slatkiše, to odmah im govorim da to ne valja ništa, da zato ima problem se koncentrišu ili šta ja znam, znači jednostavno mora čovek da gura ono što je istina u moru laži u kojima živimo, znači i ako ja to mogu da radim, ja mislim da može svako, ali naravno mora da postoji želja. Želja da se drugima pomogne, želja da se prenosi istina. Znači i to mora čovek da ima u sebi tu želju, da bude takozvana osoba koja se ne plaši da kaže istinu. Tako da svakome želim dobro i nadam se da će svako po nešto novo naučiti iz ovog intervjua. Ništa, Marija, hvala još jednom što ste izdvojili vaše vreme i što ste pristali da budete gost u ovoj emisiji. Drago mi je što eto, možemo da promovišemo kako se zove istinu preko ovog interneta. Vama, dragi gledalci, hvala na gledanju ovog intervjua i mi se vidimo nekom sledećom prilikom. Do tada, srdačan pozdrav!